Poslanica Filipljanima 4. Zato, braćo moja voljena i željena, radosti moje i venče moj, tako čvrsto stojite u Gospodu voljeni. Evodiju i Sintihu molim da se slažu u Gospodu. Da, molim i tebe, pravi druže, da im pomogneš u tome, jer su mi one pomagale u objavljivanju radosne vesti, zajedno sa Klimentom i ostalim mojim saradnicima. Njihovi imena su zapisane u knjizi života. Uvek se radujte u Gospodu. I ponovo ću reći, radujte se u Gospodu. Neka vaša blagost bude poznata svim ljudima. Gospod je blizu. Ne brinite se ni za šta, nego u svemu molitvom i iskanjem sa zahvalnošću iznesite svoje molbe Bogu. I svaki Božji mir koji prevazilazi svaki ljudski razum sačuvat će vaša srca i vaše misli u Hristu Isusu. Uostalom, braćo, mislite o svemu što je istinito, što je čestito, što je pravedno, što je čisto, što je ljubazno, što je na dobrom glasu, što je časno, što je hvale vredno. Činite ono što ste od mene naučili, primili, čuli ili vidjeli, i Bog mira bit će sa vama. Zahvalnost za pomoć. Veoma se radujem u Gospodu što je vaša briga za mene ponovo procvala. Vi ste se i inače brinuli za mene, ali niste imali prilike da to pokažete. Ne kažem ovo zbog oskudice, ja sam naime naučio da budem zadovoljan u kakvim god prilikama se našao. Znam i šta je to oskudevati, a znam i šta je obilovati. Pripremljen sam za sve, mogu da budem sit, a mogu i da gladujem, mogu da obilujem kao i da oskudevam. Sve mogu po onome koji mi daje snagu. Ipak dobro ste učinili što ste sa mnom podelili moju nevolju. A vi, Filipljani, znate, još u početku kad ste primili radosnu vest, nakon što sam otišao iz Makedonije, nijedna crkva mi nije priskočila u davanju i primanju, osim vas samih. Zaista, vi ste mi i u Solun ne jednom već 2 puta poslali pomoć kada sam bio u potrebi. Nije da ja tražim dar od vas, nego tražim prinos koji će vam se višestruko vratiti. Inače, namiren sam, imam sve što mi treba, pa i više od toga. Dobro sam opskrbljen otkako sam od Epafrodita primio što ste mi poslali, prijatan miris, bogugodnu i prihvatljivu žrtvu. A moj Bog će podmiriti svaku vašu potrebu po svom slavnom bogatstvu u Hristu Isusu. Bogu našem i Otcu neka je slava od sad i do veka. Amin. Završni pozdravi. Pozdravite svakog svetog u Hristu Isusu. Pozdravljaju vas braća koje su sa mnom. Pozdravljaju vas svi sveti, a posebno oni iz carevog doma. Milost Gospoda našeg Isusa Hrista sa vašim duhom.